nešto više. Ja sam sama, ti si sam, neću da ti dam, neću da ti dam. Ljudi, koji si vam, koji si vam, dobro te znam, dobro te znam. Ne, nisam ja odluče, da sve muške priče znam. Meni isto tako zvuče, da jeste bi me sad, budi dobro kuće. Kola stan, kola stan, ti si jedini osiguran. Neće moći, neće moći. Čekajte, čekajte, hajde da se vratimo na početak ove priče. I stvarno jedan običan dan. Običan dan, kao i svaki drugi obični dan. I stavim se ja sa svim obična faca, s riječim su stavim običnim facama koje mi kažu: Gdje si, brate? Što činiš? Evo ništa, a ti? Ja, bez veze. Gdje si, brate? Što činiš? Evo ništa, a ti? Ja, bez veze. Gdje si, brate? Što činiš? Evo ništa, a ti? Ja, bez veze. Gdje si, brate? Što činiš? Evo ništa, ti i ja, bez veze. Gdje si, brate? Što činiš? Evo ništa, ti i ja, bez veze. Gdje si, brate? Što činiš? Evo ništa, ti i ja, bez veze. Gdje si, brate? Što činiš? Thank you.
A sada, hajde da se prisjetimo kako smo se snašli u novoj sredini. Dobar dan. Dobar dan. Spar plus karticu mate. Spar plus karticu mate. Ne. Okej. Okay. Še kaj mogoče? Ništa. Idem pa 4,97 € prosim. Kako se to desilo? Koliko ste rekli? 4,97 € prosim. 79? 4,97 €. A, 97 ja, centov. Aha, okej. Okay. Hvala. Račun pa 3 cente vraćam. Gospa, se pričujem. Drobiš te pozabili. Šta? Drobiš te vaše. 3 cente. Dobrodošli u DDD Deluxe. Učilnica 2. Naši pokušaj učenja. A u sine, vidi koliko ima, ima 350 dana sigurno. Ja sam 20 prešao, tako. Kako tebi ide? Prvo sam sve osim treće. Ti? Ja sam samo treće prešao. Ma da, ja nisam ni počela. Matura tek za 10 dana, imamo vremena. Ma šta imam vremena, bre, šta je 10 dana, ajde. Ma dosta, vjerujem. Dobar dan, moji najemljeni ljudi, Ljudoš Deri, dvojčice, dečaci. Ja sam danas novi čovjek. Ja od danas učim. Ja 45.00 na maturi, ni manje ni više, da može više, bilo bi više, bilo bi 46, a to ne je 45.00 i od mene, ja opet ima puno biologije, te ajde. Ajde, pusti me, ne smijem, ja zato od fizike, lepo mehanika danas, čak, sutra sve ostalo, ali... Mi smo mislili da vi nešto učite, ništa, ajde, ne, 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 učimo, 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 Đok se trebi tad, mislim, moramo tu fiziku. A učimo li? Pa naravno, samo da Đok se mislim opet tu fiziku. A tamo fizika, mislim tako. Brate, ja ne znam što da radim s ovim internalima, meni nije dobro, ja ne si ti svjesna kako ja imam obavezu.
Pa ne znam kako da postignem sve to, a ne mogu da čekam, ona, razumiješ i da ne mogu da čekam, zato što ne znam što ću sa sobom, ne znam što ću sa životom, znaš koliko imam stvari, znaš koliko imam internala, da imam 4 internala, do 12 sam čatala više, znaš što je za to, ne moguće, razumiješ, ti ne razumiješ moje probleme, ne shvataš, ne shvataš, mogu da radim kad ne znam onda kada počnem, kako ne shvataš da mi nije dobro, brate, ne mogu da počnem, kad ne znam onda kada počnem, brate, ne mogu da počnem, aj bre, aj, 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 Dobro, počete sama iskurirajte, molim vas, znači nije mi dobro, brate, ne razumijete ništa. Brate, on, dobro, bit ću. Što je sad ovo? Što je ovo, molim te, kako je moguće sve margine iz ove tabele iz matematike pomjeri lulijem ovako? Ja ne znam što da radim. Jovana, aj molim te, dolazi vamo, nije mi dobro, nije mi dobro, nije mi dobro, nije mi dobro. Molim te, dolazi vamo, ne znam što da radim, kako da pomjerimo lulijem sad? I gdje je pošlo, 340 lagano, čekaj, saču. Ne možeš lagati, što radiš, probala sam to 44.000 puta, razumiješ, pojma. Pa brate, šta ti radim kad koristiš writer? Šta je writer, život, razumiješ, kakav bord. Writer, ili writer? Ajde ti kao sam nisam rekao, kao sad sam izbritanja pa sam mnogo jaka. Ajde, radimo, ja sam došla, 4 internala imam do noća. Dobro, ajde, radimo, ajde, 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 Havana, una, na. Oh my God, it's in Havana, na, na, na. Oh, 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 Ali te komercijale nekom drugom, molite. Pa pali komercijalu, komercijala je popularna muzika, postala je popularna rakogom, razumiješ? Ja se slažem, komercijala može bude odvratna, a vratila pesmica, brate, cute. Cute, kad nešto cute, nešto slatko. Kad dva nota, kad dve note pravi cute nešto. Odvratno. Aj, uke! Ja se slučim da se radim. Boći smo da učimo, ja? Aj, iskulirajte, Havana. Idem u Beograd zbog nenormalnih obaveza.
Slušaj, nema šanse da je tako, jedno što je s tobom. Pratim ja svoj instinkt. Instinkt je majka. To je to. A jes! Pogledaj kakva žurka. Što je ovo? Dolaze Njemci rudaro grad. Kakva tehnozica. Kako će da bude? Tuc, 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 tuc. Šalim ja sa cijelom domu poruku. Idemo li, braćo? Važi, brate. Posle ću poslati ja taj mail. E, more, razbijam ja ovaj slovenački. B2 mi ne gine. Znači, ovako. Dragi? Ma dobro, nisam puno jela danas. Pojela sam 54 grama čokolade. Ju, to je 345 kalorija. Ma dobro. Srećom, to je crna čokolada, nema puno šećera. Trčat ću 20 minuta, neću ići na večeru i bit će okej. Okay. Jao, noćas je baš dobra večera. Ma briga me, da je barem Jim Morrison živ pa da imam za koga da se trudim. O, Jim, zašto nisi živ? Legao si providno ko pas, as. A možda treba da počnem da učam, a? Čekaj da imam test fizika za neku temu. Da, prošla mi je vodalje počnat. I vi, jesi počela radit? Naravno da nisi. E, Jelena, šta radiš? Jelena, nemoj mi srati za te padre, kad ćeš ti naučiti makedonski, tad ću ja tvoje padre. Bože, svi koji ten za tije padeže, tako ne sakam da ga naučim, svećeš, ne sakam. A sad, pitanje dana. S kojim družite se danas? Ajde, vidimo. Menstrualni kalendar. Jel, to su da? Ali ne, brate, pa njim ciklu za par dana nas mora. Možda Marija? Uf, ona je dobila uče. A Jelena? Ona je tek izašla iz ciklusa. Bolje li sačekam još koji dan? Ona zna da bude malo nesgodna kad dobije. Ništa znači, današnju kartu za moje druženje dobija Jovana. Njoj je tek za 10 dana. To je sasvim okej. Okay. Gde je ona drugi? Jovana! Đoki! Koliko imam da učim, užas. A ja kako dugo nisam bila ni u teretani, strašno. Ja, vidi ruke kako su mi umrtavele. Ne znam stvarno šta da radim. Znam. Ove knjige jednako imaju po 2,5 kila, a oni tegovi u teretani jednako imaju samo 2. PhD je multitaskingu. Što da studiram? Što da pravo sa svoj život? Medicina, režija. Medicina, režija. Medicina, režije. Medicina, režije. Medicina, režije. Medicina, režije. Medicina, režije. Eci, peci, pec. Ti si mali zec. A je mala berberica, eci, peci, pec. Čekaj, što biš ovo tu? Vjetra.
prirode. Kuku, mene, ništa danas nisam napravila, ništa nisam učila, nemam vremena, nisam šta. Ne. Diši, ono. Uzdah, izdah. Uzdah, izdah. Jao, jede mi se Rafaela. Una, stani. Sad, ovdje. Uzdah, izdah. Ma koga ja prelažem? Ja sam jedna neproduktivna krava. Mogu slobodno mjesto. Počnem da govorim. Danas je neko rekao 3 puta burek sa sirom. Gdje ja živim? Bože me sačuvaj. Kako ne znaju da mi vrijeđaju čast? Bosnu cijelu. Postoji zeljanica, sirnica i burek. Kakav je uopšte danas položaj žena u svijetu? Patriarhalni svijet. Pi, sve će se to promijeniti. Moram postati predsjednik. Svi spavaju. Što je kako morate spati? Kako te spavaju? Mogu da pevam. Mogu da pevam, mogu da apsolutno ništa da radim. Terca danas je bio užasno. Moram da vežbam. Kako da vežbam, šanse ne. Propišću kao pevačica, propišću kao osoba. I ono najbitnije, propišću kao umjet. Mada. Možda neću. Primaj druge stvari. Kao što da Oskar ne primi. Želim da zaklinim akademiji pre svega. Svoje porodici. Voljenoj balkanskoj porodici. Voljenim prijateljima. Ova Oskar pripada svima vama. Jer ste me vi učinili osobom. Kako sam danas. Ama važi. Čekamo previše sentimentalno 2. A ovo smo mi kad smo zajedno.
pjesmu. Kako je dobro. O, ja ne mogu. Kako je jaka pjesma, slušaj, vol. Alo, ljudi, dajte, molim vas, dajte nešto kvalitetnije, tehno najgora muzika na svijetu. A ti se prdiva, ajde, majke ti tamo. Dajte nešto našo, neko, ne znam, neko bijelo dugme, na primjer, kao Prolječe na moje rame sliječe. Jurđeva i zele. Eh, no Gianni, no party. Ćeš sina, kraja kokaina. I rodit ćeš mu decu belu kao sneg. O mama, o mama. Aj, Sonja, malo muzike za dušu, a? Eh, je to neki bubanj? Sonja, to je džembe. Džembe. Džani. E, druže, druže, šta mi danas onom hemijom danas? Jesi bila Mihajla ti na času? Jesi vidjela šta se deša? Mislim, pazi, ja sam osoba s puno razumevanja sve to, ali... Al, mislim, sine, druže, ne može to da... Al, sine, koga smaraš? Ti, druže, moram što kažem ja. Lagano ćemo, iskuliraj. Nemoj da je primiš. Brate, nije, pa si vidjela, to ne pravda. Dobro, dobro. E, što je danas za ručak? Danas imamo ocvrti sir, pečeni krompir. Ja, brate, opet nemam bife sa lotmi. Ja, to je sve previše masno. E, nemoj da brineš, meni je mama kupila bio krem. To ni goju. Stevija šećer. Možemo da idemo u teretanu posle. Uću ja u teretanu. Uću ja u teretanu. Imaš veš. Veš, da. Jo, već kad budete pričati da se molim vas da pera nisam vam promenili da nemam gaće više. Ne bože, moje dan, moje dan, Iva. Molite, Filipe, da smarate, Filipe, da smoćim, nisam Iva, a svaki put to uradiš. Filipe, molim. Lagano si moj, Filipe, iskoliraj. Prokoj, stoka sam mi vere. Nisam pravila četiri nedelje, problema veze, nemam čaroka čiste. Znači, što mi radite? Lagano ćemo. Majke mi kupit ću. E, imam ja. Imam ekšiva čisto. Spuzit ću ti dobar. Oh, hladi mi. E, ljudi, lako ćemo izaći, nego vidjela sam ima neka super žurka večeras u Gracu. Što mislite, da se organizujemo da idemo? A, jes, krstam, ajmo. Ja nagovaram već mjesec dana da se ide, pa niko neće. Idemo, ajmo, ti stavi. Ja sam krstam u Gracu. Joki, krstam u bolje taj padrži dno. A, Jelena, oli, oli! Slušaj, ti mi govorimo, da se ljutiš sad. Slušaj, hoću ja, ali prije moramo da rezervišemo karte. Da mi ćemo to... Miki, hoćeš i ti sa nama? Gdje? U grad, idemo. Moš? Druže, brate, em što je matiš u ponedeljak, em što... Em što, brate, tehno nije moja muzika, ja sam čovjek iz kafane. Filipe, Sandra Afrika je u celju, vidi športno odeljenje, ću ti idemo. Sino, tu je to sonce, idem. E, brate, ja bi više ako bi imao neko kabare u gradu. Kabare? Da. Pa neko kaže kabare, pa kad neko kaže kabare, ja mogu samo da kažem... Life is a candle. Slušaj, prijatelj, to tako. Možeš da imaš stav, Filipe. Moraš da gledaš. Life is a cabaret, oh chum. It's only a cabaret, oh chum. And I love cabaret. Ima je super pevačica, ne umete vi ni da igrati. Sari, mi ne umijemo vratno nikoli da igritiramo, pa ćemo dobro sami od toga. Ništa, normalno ti ne znam, neki film, a? Koji? Ama domaći. Alo! Jeste svi tu, a?
gledamo neki neku filmozu, a ovo... Pa ja to pričam u sada. Ajde, domaći neki sumo. Ajmo Tarantina, brate. Ne, ajmo Jackie Brown, Jackie Brown i Tarantina. Tarantina, a? Ajmo neko vam, nećemo pomoći. Ne, domaći. Ne, kakve te vrariš, kak pupi! Nećemo se nikad dogovoriti, imam ja jednu genijalnu ideju, kaj vas da? A da mi gledamo našu braću Munje, ovo, ono... Ja, moša, ajmo! Nismo dvije nedelje, red bi bio, a? Ajmo. Šta? Dakle, čovječe, možda će neko da otvori. Molim. Ko je? Ko je? Dobro večer. Halo. Ko je? Tišina, sve ću da vas pobjedim. E, sad da biste ušli, moram da čujem neku šalu. Ma daj, E, pazi. Iza sedam brda i sedam mora, sedam planine, sedam dolina, sedam reke, sedam ozera, sedam sedma i sedam šuma, na jednom proplanku iz stare trošne kuće živjela strašna žena. Jedno jutro naš daje izađe iz kuće i kaže... Jebote, te ja živim! Imamo jedno iznenađenje za vas. Kako iznenađenje? Šta je vrlo? Ovaj film niko nije vidio do sad. Niko? Ajde, vidimo to. Dobar dan, ovo je o nama, za to ko smo mi. Happy birthday, baby.
Zato što nisam prije vidjeli. I hvala još. Ćao.